danas u epizodi šta je Miloš Biković hteo da kaže. Ne znam da li prvo da čujete taj famozni tweet koji je srpske žene podigao na noge i podelio. Kratak uvod, Miloš Biković je tweetno jednu super poruku za 8. mart svim ženama. Evo ja kažem super. Šta kažete vi? Slušajte poruku. Muškarci su svetu podarili gomilu stvari bez kojih danas ne bismo mogli da živimo. Metal, električno kolo, cepanje atoma. Žene su svetu podarile majčinski pogled, sestrinski zagrljaj i poljubac neveste i sarme. Na kraju krajeva, žene su svetu podarile muškarce. Hvala vam što ovaj svet činite lepšim mestom. Srećan praznik. Pa zar nije divna poruka? Ali avaj, ali avaj. Nisu sve žene isto reagovale. To je otprilike na društvenim mrežama i portalima ovako izgledalo. Što se mene tiče, stvarno ja uživam u tome da sam slabije po. Poenta je da se nisam uopšte opterećivala, da mi je bilo simpatično i da sam se iznenadila kad sam videla komentare. Pa sam pomislila, aman, zaman, znači 8. mart ponovo, neki feminizam i tako dalje. Ne potrebe. Ja nisam uopšte nikakva feminista, ali mi se uopšte nije svidela poruka. Shvatila sam jednako kao što su sve žene shvatile, mislim većina, pardon. I onda, pošto ja priterujem uvek, pitala sam svog dečka, rekao, ajde reci mi samo šta je on mislio time. Pa kao da muškarci sve rade, a žene samo da rađaju muškarci. Pa ne znam, u neku ruku on zaista jeste naveo sve ono što žene znače u ovom svetu i samim tim da su žene rodile muškarce, to je prava poruka. Šta jedan tweet može da uradi? Čujete kolege, čujete? Ja bih samo da dodam da je jedino možda Biković oko ove sarme pogrešio, jer što moj muž sprema sarmu, pa ja još 100 godina da kuvam, neće bude ukusa kod njegova, ali s ovim ostalim momentima stvarno nemam problema. Majke mi, prvo, jeste nam najjača uloga ta što rađamo, jer jedino mi to možemo, i Schwarzenegger, dobro na filmu, ali to što mi možemo ne može niko, jesam u pravu. Kolege, jesam u pravu? U pravu sam, dobro. I ako tako nežne i divne možemo da budemo toliko jake i tako prave, gde je problem? Mislim, na kraju i popularni Tirke morao da kuca novi tweet, objašnjenje prvog tweeta, ali ni to nije bilo dovoljno. Ponovo su reagovali, i muškarci u puta. Evo, tome ćemo u nastavku popodneva, vi se slobodno uključite u priču, tu je Facebook strana sa Vesnom na ti. Vaš komentar na temu šta je Miloš Biković hteo da kaže. Ovo je epilog priče, mogu tako da kažem. Šta je Miloš Biković hteo da kaže svojom porukom za 8. mart, koje je tvitnuo i žene Srbije podelio, samo tako jedne kažu, ja, divno. Druge kažu, zar mi samo da rađamo i kuvamo? Ja sam se izjasnila pre pola sata, molim lepo, ja sam skroz slatko ovu čestitku skontala i zaista mislim da je nežna i romantična. Kakav je i Miloš, da ne kažem Tirke. Ali sam morala da pitam i muškarce kako su sve ovo doživeli ovog, boga mi, stresnog 8. marta. Uvek će neko da nađe dlaku jajetu, ali žena, s osnovom toga što može da bude profesionalna profesorka, naučnica, šta god, može da bude i majka, žena, domaćica, ako to voli, kao što moja majka voli. Tako da ne vidim tu neki problem, ono, to ko se oseti prozvanim, osetio se, to je to. Njegova poruka je seksistička u startu, ali je upućena njegovim fanovima koji su ruske duše i vole klasične pozorišne i porodične vrednosti. Bikoviću, mislim da si ozbiljno pogrešio i da si izgubio 72% žena koje su pratile tvoj rad. Velika greška. Da li je tako, ne znam, ali to ću proverim. Miloš prvo nije hteo tomu uopšte da priča, a onda je shvatio koliko je situacija ozbiljna, pa je sinoć tvitnuo jedno objašnjenje. Okej, polako, vidim da ste me pogrešno shvatili. Ono što sam hteo da kažem je da svaka žena jednim osmehom ili poljupcem je nadmašila bilo koji pronalazak. Mislim, izvinjavam se ako sam nekoga uvredio, mislim neku. Bez pronalaska tvrdimo da ne možemo živeti, ali žene su podarile svetu ono za što zaista vredi živeti.
Meni ne moraš da objašnjavaš, ja sam i prvu poruku shvatila upravo tako, ali dobro. Sad imam dužnost nekako da na kraju ove priče sa vama, dragi moji, podelim i Milošu poruku nakon našeg razgovora i da u njegovo ime nekako stavim tačku na celu priču. Da li sluša Srbija? Miloš me zamolio da ovo pročitam i kažem umesto njega, dakle, dok su se muškarci bavili nečim, zašto mislimo da bez toga ne bismo mogli da živimo, žene su stvorile i stvaraju svakodnevno nešto za što zaista vredi živeti. To nikako ne znači da bi njihov doprinos u istoriji bio manji, da su imale jednaku priliku kao i muškarci, već da ono što žena može da stvori na jedinstven način u svakodnevnom životu treba ceniti više, a to su ljubav i nežnost. Hashtag podrška za ljubav i nežnost, tako ću ja da završim, da ostanem nežna, snažna i da konačno naučim da zavijem sarmu kao moj muž. Srećan vam 8. mart ovog 10. marta. Biković, tebi pozdrav.